Dobar dan svima. Hvala vam prvo što ste došli i hvala naravno pekari Rada Pereca i ljubaznom osoblju što su nam omogućili da se okupimo u ovom prostoru i malo popričamo o ovom romanu koji se zove Besposličar. Najavljen i ovdje nam zaista nedostaje uvaženi književni kritičar Papazjanije Zbrkić. On je obećao da će doći i to se očekivalo sa nestrpljenjem, međutim, imao je nezgod. Čovjek se mučenik preforsirao ovih dana, govorio na previše tribina, to je uganuo jezik. Ali dobro, ipak će Papazjanije biti sa nama, poslao nam je mailom, posle kolegi, ali savjetna komunikacija, poslao nam je svoje izlaganje mailom, pa ako nemate ništa protiv, ja ću mu pozajmiti jezik da čujemo ono što je Papazjanije ima da kaže. Izlaganje Papazjanija Zbrkića povodom romana Besposličar. Dozvolite mi na početku da budem ličan. Opustivši ovaj roman, doživio sam ogromno, skoro nadnaravno estetsko zadovoljstvo. Opori životni sastojci su vrhunskim kulinarskim umećem pretočeni u romanesni specijalitet samosvojno neodoljivog ukusa. Posretanje batrkanja sirotog Nikole Nikodijevića, njegova divovska borba sa surovom besposlicom i okrutim bankama, traganja u uvid i prodoj Paraskeve Paunović, humorne dogodoštine ministarskog saveta, sve to poslušalo za pripravljanje književne žakonije prvog reda u šta će se uvoditi onaj koji puša. Ovaj roman ipak nije za svačiji nec. Valje imati izgrađenog ukusa da bi se uživalo u njegovim šarima. Ovo nije posna knjiga, iako u njoj nema ničeg masnog u glupnom smislu te reči. Kalorične taman koliko treba, daje energiju na godu, čini vas živaknim, ne mlitavi, ne pada teško na stomak, niti umrtvuje mozak. Postiče uvrstu uspavljuje. Nije ni sirova, ni prepečena. Nije gnjecava, ni svrnuta kao kamen, u njoj nema aditiva ni veštačkih aroma. Svi sastojci su nepatvoreni. Spada u zdravu, duhovnu i duševnu hranu. Ovaj roman ne beži od stvarnosti, ali je bilazi umjesto da se u njoj zagledi. U njemu ćete naći nešto slično životu, a punije, duhovitije i stilitije od njega. Besposličari su maštoni, satirički uboji, komički razmjera roman. Ova knjiga deluje. Nasmejat će vas, možda i raslužiti pa i uplašiti. To je dobro i po knjigu i po vas. Toliko od mene. Ne bih da vam uzimam previše dragocjenog vremena, život je prekratak da bi se traćio na beskonačna kritičarska razgovaštanja. Navalite na Besposličare i ostale žetone koje vam se nađu pri ruci. Sve uz slast, prijatno vam bilo. Vaš Papazjanije Zbrkić, kritičar pokajnika. Svačem da objavljaju Papazjanije, još da nije pokajnik, ne znam šta je bilo. Obzirom da ja poznajem lično Papazjaniju, moram da kažem da mu ovo najbolji prikaz. Najbolja prikaz. Da, znači ovo mu je vrh. Vrhunac. To je Papazjanije. Prenoćemo ovo za pažnju. To ćemo sačekamo da ljudi malo izlopni panzare. Ostavite gladni, znate kako ide u reklami, ono kad si gladan nisi sam svoj, kad smo ti ono na kraju. Tako da može i ovo, tako da ne. Pa dobro, sad, što je Papazjanije rekao svoj, je napisao prikaz, kako još nikad ne bi napisao, što Jovica može posvedoći. Jovica poznaš te romu po Papazjanije i Rodeo, mislim da je čak priredio 3 tome njegovih kritika. Nisam, ali još nemam ni dača. Dobro, biće. Ja mislim da on obećao će dostaviti. Dobro. A kad već njega nema, dobro je ostaje pročan tekst. Imate li zadnemu za njega? Zadnje za Papazjaniju? Ja, Papazjanije je tu. Čini mi se da imate zadnje. Kako da ne? Ali dobro, sad posle kritičara je red da nešto kaže i autor. Obično se smatra da je autor i kebana koji tu treba sedi čuti, kritičari pričaju, on je neki predmet u kome se odgovara i tako dalje, ali mislim da autor ipak nešto treba da kaže, ne mnogo i ne, naravno preteruje, da mu sve dogodilo isto što je Papazjanije. Pa eto, autor je na redu, sad se naravno to sam u ovoj prilici ja, znate, to ne mora značiti. Da je to uvek tako. Izvolite. Roman je kao nekakav grad. Iz postelje ga nije podigla snaga volje, nego moć navike.
Što se volje tiče, ostao bi da leži sve do sudnjeg dana, sve dok mu nebeski recepcioner sa poslovnim osmehom ne uruči ključeve rajskog ili paklavog naselja, kako mu se već zala. Dedo raspoloženja ni oči ne bi otvorio. Šta ima da gleda? Da je bar uramio stranicu sa širom štupkom i okačio zid nasuprot uzglavlja. Sitne radosti su sol, pešun, celer i rođe života. Navika je čudo. Sila nad silama. Drži nepobitno utvrđeno i svet i svemir. Zar bi se zemlja vrtila oko sebe, kao čigra? Zar bi se obrtala oko sunca da nije navikla? Stala bi činio i do jedna. Bi odlutala u ko zna kakve kosmičke daljine. Ono što važi za zvezde, planete i tome podobna nebeska tela važi za zemaljska, biljke, životinje i ljude. Što bi šljiva rađila svake godine? Kao merakiju da je prometnu rakiju i popiju. Što bi ljudi iz dana u dan šipčili istim putevima, mimoilazi se, sudarajući, odbijajući jedni od drugih. Sve dok im se ne razglabave okruge ili koji ispadaju šalfovi, ne zaređaju točkići i dok ih slušljene olupine ne ukne skudu. Navika je sila koja sve drži na okupu i u pokretu. Bez nje bi sve stalo, ili bi se raspalo u parče. To je činjenica, ostalo su nagađane. Eto, na radici.